Evo papiriće mešamo. Ćao i dobrodošli na moj kanal. Ne znam da li će ovaj video ići pre onog koji će ići prvi. U svakom slučaju snimala sam make-up book tag, tako da sam se zato sam ovako našminkana malo pogrešno i zato sam obučena isto kao i u tom videu. Snimam isto večer, da znate. I tu priliku, to jest snimanje tog videa sam iskoristila kao priliku da se našminkam za ovaj video. Tako da danas, sada, ovaj video je video, to jest tag ili challenge koji se zove reread, rewrite ili burn. Što znači da ja ovdje imam 12 papirića, jedna runda se sastoji od 3 papirića, nasumično ih odaberem i onda od te 3 knjige treba da odaberem da li ću tu knjigu da ponovo pročitam, da je ponovo napišem, to jest da je napišem, da je ja napišem na drugačiji način, ili da je spalim. Eto, napravila sam 12 papirića, odabrala sam nasumično neke knjige, nalaze se sve ovdje u ovom šeširu, nekako mi je bilo zgodno. Nijedna knjiga u procesu ovog taga neće biti povređena, niti zapravo stvarno spaljena. I evo, neću da gledam. 1, 2, 3. Pa kaže. Hiljaditi sprat, Catherine McGee. Tajna 9 soba, Jessie Burton. I Tajni svijet snova jedne kupoholičarke, Sophie Kinsella. Znači, da odaberem, da pročitam ponovo. Da napišem ili da spalim. Od ove tri knjige ponovo bih napisala Tajnu 9 soba, Jessie Burton, zato što se u toj knjici ništa ne dešava. Znači, ne otkriva se Tajna 9 soba uopšte. To me jako razbesnilo. Inače, knjiga je dosta uzbudljiva, ali prosto na kraju kad vi dođete do toga da ništa, ni do čega niste došli, da ništa niste saznali, onda čovjek poludi. Dakle, nju bih ponovo napisala. Tajni svijet snova jedne kupoholičarke bih opet pročitala. Nisam ga čitala preko 10 godina. Hiljaditi sprat bih onda spalila. Eto, žao mi je, to je to. Idemo dalje, druga runda. 1, 2, 3. Pa kaže ovako. Kraljevica knjiga Markus Zusak, Tolkienov Hobbit i Enigma Roberta Harrisa. Hobbita bih ponovo pročitala, to je sigurno. Enigmu bih ponovo napisala, zato što bih je učinila malo lakšom za razumevanje nekih opisa, određenih procesa i prosto čitavog, ne sveta, svet je takav kakav jeste naš. Znači, nema to ništa izmišljeno, nego prosto procesa koji se odvijaju. Eto, to ću da kažem. Ne znam šta više da kažem. Ali bih je napisala ponovo da bude malo lakše, da bude lakše da se razume šta se čita. A u tom slučaju bih Kraljevicu knjiga Markusa Zusaka spalila. E sad, ja nije da je ne volim. Videla sam mnoge komentare mnogih ljudi koji snimaju za BookTube, to jest imaju BookTube kanale, kako im je Kraljevica knjiga jedna od omiljenih, kako su plakali, kako ovo, kako ono. Ja nisam tog mišljenja, meni to nije ostavilo takav utisak. Ona jeste okej, ali zaista je daleko od nečega što je na mene ostavilo mnogo veliki. A kako stavim ruke, sad sam crvena. Ali je zaista daleko od nečega što je na mene ostavilo baš takav utisak da bi mi bilo žal da je spalim. Mislim, knjigu nikad ne bih spalila u životu, ali razumete šta hoću kažem. Treća runda. Neću da gledam. Pa kaže ovako.
Sve Crvenkape su iste Marko Vidojković. Opet on, Timur Vermes. Ovo će biti lako. I Groznica Tame Karen Mari Morning. Ovako. Sve Crvenkape su iste. Marko Vidojković bih pročitala ponovo. Groznica Tame Karen Mari Morning bih napisala ponovo. Ne znam šta bih promenila, ali bih napisala ponovo. Opet on, Timur Vermes, bih spalila. Ne podnosim ovu knjigu. Ne podnosim. I posljednja tura. Kaže ovako. Anđeli i demoni Dan Brown. 1984. George Orwell. I divergentni Veronika Roth. Ok, možda će moj izbor da bude malo čudan, ali ja stojim iza njega. Dakle, Anđeli i demoni, pročitala bih ih ponovo. Divergentni, njih bih ponovo napisala, iako ne znam šta bih promenila, zato što u tom slučaju bih 1984. godinu spalila. Eto, to je bio video za danas. Nadam se da vam se sviđa, nadam se da vam se dopao ovo mali, ne znam, quiz, tag, challenge, kako god. Meni je bilo dosta zabavno i bilo mi je teško da odlučim. Nadam se da se saznaje nešto više o meni iz ovoga i vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!